Paolo, pa gotovo, a? Da, da. Popio si kaficu. Drugu već. Drugu? To mnogo kafe piješ. A ne, to je ono tvoje. Tebe sale nema nic. Pa Neša i ja kontrolišem u stvari radove. Da. Otprilike 2 sata, Vlada i ja, više Vlada opet kažem nego ja, smo završili ovaj zid. Neša kao čovjek iz TKK koje možemo biti kontrola bio radova, šta kaže Neša? Pa ja mogu zaista da vas pohvalim i da kažem da je ovo odlično urađeno, vrlo brzo i jednostavno, što uz vaše znanje i iskustvo majstora obezbeđuje ovaj materijal TKPUR za zide, lepak za zidanje. Normalno tu je i pištolj za korišćenje ovih purpena i čistač kojim na kraju čistimo i pištolj i alat eventualno koji smo koristili. Nadam se da smo gledalcima lepo prezentovali nanošenje na jedan deo materijala, malo da se nakvasi, da se sačeka. Jeste, te detalje, neke tehničke stvari da se nakvasi, da se sačeka, kad se nanese pena da se malo sačeka nekoliko minuta, ali ne predugo, nego recimo 3-4. Dobro. Vlado, šta ti kažeš, lepo ispao zid? Pa lepo ispao. Ovo što je pena izašla malo napolje, to kad se bude stegla i seći ćemo. I naknadno ćemo u konsultaciji sa majstor Trifunom iz Itonga da oni imaju materijale pa će nas on konsultovati s kojim materijalom da idemo preko Itonga i posle ćemo klasično bojiti. Okay, hvala Vladi, hvala Neši, videli ste, znači lako je, uzmete Itong, pregradni zid, možete znači u vašem stanu da radite, prosto je, sa TKPUR-om, sa malo Itonga i malo mašte, možemo da uradimo pregradne zidove, a u današnjem slučaju radili smo jedan zid na terasi, odnosno zid između dva stana. Idemo dalje da radimo i gradimo.